Dobar dan, gledate Zdravstveni azbučnik koji ćemo danas započeti rečima jednog mudrog čoveka koji je davno, davno rekao jedino znanja i zdravlja nikad dosta. Potpuno je bio u pravu, a upravo time se i bavi naša emisija Znanjem i zdravljem. Idemo! Ćao, sam spoložena 2 minuta za televiziju. Ajde. Evo ja ću da se spremim. Zovem na koji televizor, nemojte neko... Ne, televizor doktor, nije ništa, nije ništa opasno, bezbolno, ne? Mi smo lekari. Lekari bez granica. Evo ovako. Emisija se zove Zdravstveni azbučnik. Proveravamo, ti deluješ mlado, znači pamtiš dosta toga sa časova biologije i škole. Je li tako? Mirećemo. To i ja kažem. Ajde, proverimo odmah. Evo ovdje imamo pitanja na slovo koje izvučiš, na to slovo će biti pitanje. I daš meni da pročitam. Slovo O. Neki organi 100%. Kako stojiš sa anatomijom? Pa, misliš, ne znaš kako stojiš ili ne znaš? Pa, ne znam, nisam baš. Sad ne znam da li da ga okarakterišem kao jednostavno ili kao teško pitanje, to ćeš ti da mi kažeš. O, jeste organ. Koji organ troši najviše energije u ljudskom telu? Šta misliš? Ajmo da razmislimo šta uopšte imamo od organa i koji bi mogao da troši to stalno neku energiju, pa da kažem... Ne, ajmo dalje. Sad možemo mi da sedimo, vidjet ću pomognem. Možemo mi da ležimo, a taj organ stalno nešto radi. Znači, tam kad ne koristimo mišiće, on opet nešto radi. I kad sedimo, i kad ležimo, i kad gledamo televiziju, taj organ nešto radi. Obično upija sve informacije. Koji bi to mogao biti? Mozak. Tako je. On nam troši najviše energije. Šta misliš? Od 100% energije, koliko on troši to? Najviše, koliko je to? Ajde da pogodimo to. Ja, više od pola. Nije, malo manje. Mogao bi bilo da nam uzima 50% energije. Ali s obzirom da sve vreme skladište informacije, treba mu dosta. Za te ćelije kojih ima u milijardama. Može 35. Nervnih ćelije. 25. Pa dobro. 25. A šta misliš kad smo već kod procenata, koliko ovaj mozak čini mase našeg tela? Tako mali, mislim. Da. A da troši 25%. Neću verovati, jako malo procenata on zauzima. 2. Koliko? 2. Bravo! Ovo si znala ili si onako nagađala? Pa kao, mora da je manje 10, ali jako malo, da. Jeste, 2%, a čak 25% troši. Dobro, to nam je otprilike, to smo hteli da čujemo, evo pa, jesi zadovoljna svojim? Ne. Ajde, oceni se sama da ne moram ja. Od koliko? 1 do 5. Školski, onako. 2. Znači, kao 2% mase mozga. Pa, da. Nemoj, surova si. Ajde jedna trojka na to što si pristala i što si se potrudila. Da. Može trojka. Može. E, hvala ti što si učestvovala. Hvala. Prijatan dan ti želim. Ćao. Hvala. Jesi lepoto. Da, malo. Ovo je televizija Doktor, Zdravstveni azbučnik, se emisija zove i proveravamo, ali bukvalno šta se ljudi sećaju iz osnovne škole, šta su o biologiji. Telo, anatomija, vi ste mladi, sećate se sigurno dosta toga. Ne sećam, nisam baš toliko mladi. Ne, sad ću, vidite ovako, ako zapnete, ja sam tu da pomožem. Ja moram sad službeno da stavim masku, pošto prilazim. Evo, damo da izvuče. Na to slovo će biti pitanje. Na K, znači... Mora da je, čim je na K, da je komplikovano. Joj, moram. Šalim se, nije. Stotina načina kako da ispadaš brut. Ne, zato niko ne pristaje na anketu jer nisu spremni, jel' tako? Nema veze, volimo da... Ne, ovo je sve opušteno. Tu sam ja da pomogu. E, kaže slovo K, koprivnjača. Smo čuli za koprivnjaču? Jesmo. Je li ima veze s koprivom? Osip je u pitanju. Eto, šta je koprivnjača, ja sad ćutim. Osip, i kažeš sve vrste. Što znaš. Osip određene vrste, ne mogu da se setim kako se prenosi sve. Pretpostavljam ne na neke zanimljive načine, ali mislim, ako se dobro sećam,
da se pojavljaju u obliku bubuljica nekako sitnih. Ili možda crvenih tačaka, fleka. Ne znaš što se zove koprivnjača ili urtikarija, zato što izgleda koliko bi te neko isibao sad koprivom, pa onako nabubreno, znaš, ono crveno, smisla, da, da. Pa pecka, pa svrbi, pa... Neko nešto, ne, nešto. A ona bi je lagodala. A to? Znači, koprivnjače zaista osip, samo što nije u vidu bubuljica, nego onako malo kao reljefastiji neki... Nismo ga imali, ne bi smo znali. Nismo ga imali, a, pa nismo, ne bi smo ja znali. Čuo, da, nismo ga imali, da, da. Da. O, i šta još znamo o koprivnjači, kako se to što ti kažeš prenosi, u stvari nije da se prenosi, nego kako se pojavljuje. A... Medicina čak ne zna sve uzroke zašto se pojavljuje. Ali se pojavljuje i može taj akutni da traje nekoliko nedelja. Vjerovatno ima veze sa ishranom, logistično i gledano ima veze sa ishranom, pad imuniteta, nešto se desi, neki disbalans u telu i ćao. Ima veze sa kojekakvim vrstama hrane i sa kojekakvim, što ti kaže, stanjem organizma, pa onda spoljašnjim uticajima, pa može i neki alkohol i koješta, svašta zaista može da ga izazove. Ali okej, okay, u principu koprivnjača, znamo šta je, osip. E, ovo je bilo za koju ocenu, odgovor, oceni se, oceni se. Tri, četiri. Tri, oceni je, nije realna. Šalim se, nije, nije. Pet, sigurno. Četvorka, ajde, četvorka. Mogu ja da budem realan? Može. Ajde, ajde. Četiri minus. Dobro, može, odlično. Ajde, da čujemo tebe. Vrlo dobro. Ajde da vidimo tebe, daj. Slovo B. Da li je neko B bolje pitanje? Lakše. Sedam bilo. Da, da. Ne smeta ono ništa, da vidimo na B. Sad ćemo da pričamo o vakcinama, ali nema nikakve veze sa sadašnjim ovim pandemijama i tako to. Reč je o BCG-u. Da li ste čuli za BCG? Niste čuli za BCG? Nemoguće, svi smo ga primili kao bebu. Mislim, napominjem, znači, primili jesmo, ali možda čuli nismo, zato što smo bili u lišu. BCG je... Znali neko? Vakcina. Jeste. Šerlo, i posle će da kaže, ovo je bilo za pet. Plus. Vakcina jeste. Protiv čega? Kako ćeš sad da se izvučiš? Ako ti kažem da, se, da je BCG, znači bacio kao Gerina ništa. Vreme protiv malih boginja, da nije žutica. Hladno, nije. Nije, ne znam. Proba se. Protiv tuberkuloze. Protiv tuberkuloze. Da. I to primamo što manje, ono, kad smo baš bili. E sad, da li znamo šta je tuberkuloza? Osvetla im obraz. Da, upala plućima, tako nešto, s plućima. Najčešće napada plućima, zaista. Plućne bolesti. Ali ne mora da bude, može i druge neke organe da napada. I? Šta još znamo? Aha, misliš o tuberkulozi. Da. BCG smo rekli, vakcina i pogodili. Pesnica 5 plus. Visoka stopa smrtnosti. Pa nije, nekad je to bilo. I onda smo došli do vakcine. Onda smo porasli i medicinski i svakako kao društvo i više nas ne ubijemo. Dobro. Uglavnom, BCG je vakcina koja i dalje obavezna u Srbiji. Protiv tuberkuloze. To dobro ili nije dobro? Mislim da je okej. Okay. Diplomatski, okej. Okay. Šta ti misliš? Politički korektno. Da, ipak nas radimo za televiziju. Jasno, politički korektno, okej. Okay. Dobro. Sve zajedno, ovo je bilo... Dobra trojka. 4 minus i 5 plus. 9, znači 4,5, prešli ste u 5. Ajde, 4,5. Odlično. Ej, hvala vam se što učestvovali s ovim. Uživajte, ćao. Ođe, prijatno. Najče. Zdravstveni jazmičnik emisija. Zdravstveni jazmičnik se zove emisija. Mi sad treniramo... A koja je televizija? Ne. Televizija Doktor. Dobro. Evo, koje ćete pitanje, na slovo T ili na slovo V? Ajde na slovo T. Na slovo T, šta bi moglo biti na slovo T? Ej, nemoj da bude teško. Zato što je T, mislite, pa teško. Da. E, ovo je lako.
koristite li vi svoj triceps? Znači, podrazumevam da znaš, da znate šta. I to, da li svaki dan? Neka sam ga koristio, sad ne koristim. Znači, e to sam te učio. Znači, znate šta je triceps? Znam šta je triceps. Triceps bildovao sam u stara dobra vremena. Kad je to bilo? To je bilo dosta. Kad ste posljednji put uzeli tegu ruke? Ah, to ima, boga, jedno 20 godina. 20? Pa dugo, to nije tako davno. Popustili su mi ovi ligamenti, tako je. Dobro, ako baš vam se ne masira. Ne, meni je baš zanimljivo da mi kažete gdje se nalazi triceps. Da vidite, da čujemo. Dobro. I zašto se zove? Da, i zašto se ovaj zove triceps, da li znate? O ne, to baš ne znam. Troglavi, ide ovdje mu je jedna glava, ide na gore, se račuva ovako. Da, to se više nisam, ali nisam htio da govorim pleženje. Znate zašto se tačno koristi u svakodnevnom životu? Pa ja mislim u pokretima ruke. Kažu konkretno za ispravljanje ruke. Pa dobro. I za vraćanje. I kaže, kad pišemo malo da nam fiksira ruku, kad radimo neke fine radnje. U svakom slučaju, hvala. Vidim da znate sve o tricepsu. Nemam na čemu. Prijatno i uživajte u šetnju. Dobro je da smo malo popričali. I nama. Doviđenja. Danas niste znali, ali što ste bili veseli, pa to je neviđeno. Popravili ste mi raspoloženje i na kontu toga jedna četvorka. Prijatno i doviđenja.